I onda sam ja dobro saslušao te pjesme svoje koje sam ja napravio i malo sam maknuo gospodin ego sa strane. I onak realno sam poslušao i skužio buraz, pa ovo je dosta loše. Nije ovo loše u smislu kao da je nešto što, kao, to sam kao ja očekivani. I ne čak u smislu očekivani, nego stagnacija. Aha, kužim, da. Ja kuška ti hoću reći. Da, ponavljaš se, da. Kao, da, nema novih rješenja, nema kao, je, sve su te stvari okej, okay, ali kao, ovak mi je to. I onda, naš, ja sam došao do, Vlaho i Miha su tad radili skupa, ja sam došao do njih, donio sam sve te demo, bilo ih je ono preko 20, ono, ne znam koliko je bilo, 20, 23, 24. I rekao sam, dečki, gle, ja bi stvarno, ono, radio album, taj svoj Mandela efekt. Možem, ono, imam tu neke demoje, ja mislim da ćemo ono izvući sigurno 7-8 stvari kvalitetnih, naravno snimit možda nešto i napravit, kao, jeste vi za. I oni kao, dobro, ja rekao, preslušajte pa mi javite mišljenje. I mene ti zove Lokrum i kaže, gledaj, brate, ja sam preslušao te trake i kao, na šta, bojim se da je to pre, ono, dženki, na sve strane. Ne znam koliko ćemo moći, moćemo možda 2-3 trake iskoristiti. I onda prva traka koju sam ja baš snimio u studiju kod njih, ovaj ti je bila Još ovu noć. I kad sam ja tu traku snimio, bez Zeovog fita naravno, njega sam odmah čuo i odmah sam mu se javio za fit, jer ono, on nikad nije snimio drill, znao sam da nikad nije snimio drill, a čuo sam ga na tu tematiku, onako, čuo sam mu glas. Kad sam snimio tu stvar, čuo sam se s nekim prijateljima, tako kojima znam snat naš demo snimke, ovo ono. I oni su mi rekli, brate, ovo je najbolje što si ikad snimio. I onak, ja sam skužio, pa čekaj malo, ak sad sa tim novim rješenjima, sa Lokrumom na bitu, s Lokrumom na miksu, s Lokrumom na masteru, sa kak se zove, cijelim tim nekim novim pogledom, jer meni se desilo, kuš, kak sam skužio te sve izvođače oko sebe kako rade i to, meni se desio moment, ak ja želim ići solo, ja se opet predstavljam publici. Ja na neki način nemam veze s Kukusom. Jasno, ti koji sad znaš mene iz te neke priče ranije i to, ti to možeš sve povezivati. Ali moj prvi album praktički mora govoriti za mene. Pa definitivno, da. Kužiš, i onda se to sve moralo zapravo dići na puno višu razinu i onda sam skužio, gle, ove starije stvari, zezancija i to, može i dalje ostati zezancija. Jer i na ovom albumu ima ono hrpu zezancije. Ali htio sam da sve bude kvalitetnije, kvalitetnije i da onako bude svjetski. Znaš ono, jer sam skužio prvi put, gle, prvi put mogu to ispurat. Znaš ono, sa ovak dobrim producentom, s nekim ko mi ono daje feedback. I uostalom bio sam nabrijan i ne znam, imao sam neke situacije koje nisam imao u studiju ono baš odavno, a to je onak tipa kad sam snimao tu curu s kvarta. Ono, Kanye Kim, sad gledam si baš ovaj... Da, ludilo. Ali ovaj, imao sam kak se zove tu situaciju gdje sam tu curu s kvarta pjevao i frajer ovak neš je bilo kao, a ona ne zna za buckao, okolo se je buckao, moje srče ko kuckao. Kupit ću i ja cucka. I ovak sam počeo urlat od smijeha u studiju. Onak, ne vrem vjerovat, kao, zabavljam se. Onak, naš ono, nije mi taj moment bio, jer svako od nas uđe u nekakve kalupe. I naš, i onda kao, a da, sad to Hilsa Mandela, da, sad ću ja bit ovak, sad ću ja ovak rokat. I onda ti zaboraviš, ti počneš ići tim kalupom i onda, ako se ti ne odmakneš i malo pogledaš situaciju i pokušavaš sve bolje i bolje i proširiš percepciju u odnosu na sebe samog, ti ideš sve dalje i dalje u zapravo neki ograničeniju neku sferu. Kužiš? Ja mislim da se to meni dogodilo i onda kad sam stao onak realno i sagledao, gle, buraz, onak, ono, treba napraviti novo, kvalitetno, sa žarom, i onda kad je još to pokrenulo se u meni, kad sam počeo još onak baš biti nabrijan oko toga i baš raditi na tim flowovi da su dobri, da je lirika dobra, da su melodije dobre, da su fore dobre. Kad sam onak sve htio da je savršeno, ima na albumu i nekih stvari koje su freestyle. Neću otkriti koje su, znači neke stvari su da je cijela pjesma freestyle. I znači to se dogodilo, nije da sam sve kao naš sad ja... Bila sam kod Stoleta ono kad ste imali freestyle ovaj. Da, to je ono...
Za stole taj drugčiji freestyle, znaš, da, malo na papirić i kao hiljada onaj svoj freestyle. Evo, slušaj, ovo, najbolji sam reper na svijetu, kao da. Tata, ne, jebe, mata, rimama baratam, znaš, ono, stole klasika, ono, stole isti flow valja, ali prošlo je, znaš, a stole tipa ta druga škola, on je ono, on je on do kraja, znaš. Ti si u biti ona nekakva glavna asocijacija za ovaj album je da si jako raznovrstan, ne znam, u svakoj pjesmi, svaka pjesma je drugačija, kao da imaš više različitih stilova i ne samo repanja, nego i glazbe i bitova i svega, znači onako dosta jedan onako šarolik album. Pa gle, ono, meni je čak drago, izvorno sam onak htio da bude kao jedan sound albuma i zapravo su zadnje stvari koje su pri kraju napravljene, koje su meni i među dražima, tipa Vrag na violini, Samo mraku, Još ovu noć, one su kao rađene u tom nekom zvuku, ajmo reći, intimnijem. Kao, pa to je osobna nekakva tvoja priča, kao, da. I onda kako sam ja više radio u studiju, znaš, možda sam se, ne znam, ja ono i više ono opustio, više sam se suživio sa onako projektom i sve, i počeo sam onak isto raditi neke ono malo i zabavnije stvari, i bengere, i Mbappe, i nemam pojma šta je sve tu bilo, ono šta smo sve snimili mi. I Trap nije umro smo zapravo dosta rano snimili. Uglavnom, već je tu bila prva neka... pjesma na... Da, to je prva pjesma. I već je tu bila zapravo, i kad sam Trap nije umro snimio, sam onak razmišljao kako će ovo pasat, a sam znao da mora biti prva. I onda kad smo sve stvari snimili, nismo ih sve stavili na album, ali kad smo snimili kao dosta pjesama, napravili smo playlistu i slušali smo kako bi playlista bila da cijeli album ideš sad slušat i da te vodi. Znači, jer makar je šaroliko, to si dobro rekao, je, dosta je ono, dosta, ima dosta tih elemenata. Ja mislim da smo opet uspjeli zaokružiti to sa zvukom. Znači, uspjeli smo zaokružiti da tih 30 minuta se neš dešava. A po meni je bolje da se stvarno neš dešava nego da kao sad slušam istu pjesmu 10 puta, jer ako slušam istu pjesmu 10 puta, vjerojatno nakon druge neću više, znaš, ono, druga pjesma i ne budu slušao taj album, kuž.